reke Bosne, pa u Savu, uplovile, moram da kažem, jer je reč o količini koja nije mala, bazna materija koja može da izazove posledice i već izazvala posledice tamo gde se to dogodilo. Međutim, imajući u vidu veličinu reke Bosne, reke Savi i tako dalje, pitanje je da li će taj talas doći do nas, ali mi razmatramo najgori scenar. Dakle, scenar je da to dođe do nas. Merenja naše merne stanice u blizini Šapca, Jamena, pokazuju da je kvalitet vode uobičajen, da se u redu. Od danas ćemo pratiti vanredno stanje kvaliteta reke Save i ukoliko se dođe, odnosno ukoliko zabeležimo bilo kakve promene, prvo će javnost biti informisana o tome, a drugo sve nadležne institucije od Srbija voda pa nadalje će preduzeti mere koje su u skladu sa zakonom i mi smo već imali iskustva sa takvim događajima, uključujući i upozorenje da se u tom dramatičnom slučaju naravno ne koriste bunari itd. Dakle, sve je to već poznata procedura. Mi očekujemo da eventualno taj talas prema rečima stručnjaka dođe kod nas za nekoliko dana, ali već od danas moramo da pratimo redovno. Ne očekujemo da će biti većih zagađenja, ali svejedno, ponavljam, najbolje da budemo spremni za taj najgori scenarij i mi smo za njega spremni.